Halo, dobar dan. Ko nam se to javlja u 11 sati i 13 minuta? Pa javlja se jedan učesnik omladinskih radisacija. Kako se zove taj učesnik? Mene zovu, znaju me kao Komarac, a inače se zovem Goran Vitrić. Učesnik sam nekoliko radnih akcija. Pozdravljam vas i vašu emisiju da se čuje nešto i u tim starim vremenima, a pozdravljam normalno Acu i Triju i Anu Žugić, verovatno će se i ona javiti. Verovatno. Dobro, evo, pozdravljaju oni vas i mi vas pozdravljamo i tako dalje. Želite li sa nama da podelite neko vaše akcijaško iskustvo? I samo bih htio da kažem nešto. Učesnik sam omladinske radne akcije u Zrenjaninu, koja je, verovatno će Aca nešto o tome reći. Već građani, je rekao. E, dobro. Građani Grandulice Guvno, Zelenog polja i tih naselja što su, da kažem, novih, zahvaljujući radnim akcijama, imaju plin, imaju vodu, imaju struju, imaju nešto što su odradili akcijaši. Jako bih voleo i trudim se na tome da i moja ćerka i ostala deca urade nešto da ovom gradu i nam ostalima bude bolje. Radit ćemo na tome. A i budućim generacijama, to jest njihovoj deci. Jeste takođe, tako je. Hvala vam puno, hvala na javljanju, pozdravljam vas, a mi nastavljamo našu priču. Dakle, Aco, stigli smo do anegdote neizbežne. Pa pre neizbežne anegdote samo da se zahvalim velikom prijatelju Komarcu što se javio u programu. Ovo što je rekao je vrlo važno, ovo je da svi čuju i da znaju šta se sve stvarno uradilo u ovom gradu. Čovjek inače bio komandant omladinske radne akcije Zrenjanin. On će reći koje godine kad se javi sljedeći put. Dobro. A što se tiče, mislim, anegdota ima jako mnogo, svaki dan je bio praktično ispunjen raznim anegdotama. Dobro, neka bude onako interesantna, zanimljiva, duhovita, škakljiva, ne suviše. Pa ajde ovako, dođe taj neki posljednji dan radne akcije. Vi ste tamo 30 dana, družite se, radite, fantastična atmosfera i sve je okej. Okay. Ljudi misle da će celog života ostati zajedno, takva je klima u tom omladinskom naselju. I onda ipak morate da se raziđete. Onda se zaklinjete na vernost do groba, dopisivat ćemo se, družit ćemo se i tako dalje. I onda dođe vreme da neko treba da uđe u autobus. Tu ima plakanje, tu su najčvršći, najtvrdi plaču na kraju kada odlaze sa radne akcije. To ne mogu ja vam ovako... To smo mi gledali nekada na TV-u. Mislim, to mi tako te najbolje godine to. To je istina, znači ljudi jednostavno tako vas emocije jake obuzmu. Da... E sad možete vi da zamislite situaciju kada dva najžešća lika, iz, što bi rekli današnji klinci, jel tako, iz brigade, koji su, ne znam, oko 2 metra i sve u suvim mišićima i tako dalje, izlazi i počinju da plaču. Ne umeju ljudi da plaču koliko su muškarčine, jel da, ali plaču, ridaju, grcaju, kreće autobus i oni sad neću da prozivam da govorim imena i tako dalje, ali setit će se kad budem radili. Jedan legne pod autobus, a drugi drži autobus za auspuh i ne da autobusu da ode, onda pomere ovog što je lego, pomere ovog što je lego ispred autobusa, evo jedan se pronašao sad. Ja vidim neke prednje tu padaju. Onda pomere ovog što je lego pod autobus, a zaborave na onog drugog i autobus krene. I onda možete zamislite kako izgledao taj koji je držao auspuh ovaj da autobus ne ode i tako dalje. Su ga zvali dimničar posle ili tako nekako? Pa recimo. Recimo, dobro, ajde, nećemo da kažemo. To bi bila anegdota. Znači, tako su se otprilike u suzama završavale radne akcije, a to je možda pravo vreme da čujemo pesmu Brigadirski rastanak, na primjer. Šta kaže Sandra? Imamo i Brigadirski rastanak, ako smo obeležili. Može, Brigadirski rastanak, pa nastavljamo.